Sad imam čovjek kako te nije sramota. E, dobrodošli, moj ime je Kojot, imam 5 minuta, bit ću brz. Želim da vam dam danas jednu, jedan biser mudrosti. Pička je magična stvar. Vjerujete? Da, to ne, ne, slušajte. Cela priča se rešava 96. godine, 97. Ja na protestu upoznam jednu predivnu devojku, totalno se s njom zgotivim, ali su tu bile njene dve gadure drugarice. I pošto sam ja gadure za jebavu, naravno, one su išli, užasan je, odvrtan je, vidi kako je grozan i debel. A, to je sve istina, užasan, debel, grozan, odvrtan. Ali ja i ono smo nekako kliknuli. Ali nikako da dođem do onoga što svi muškarci žele. I, sećam se ja, imam ja drugare u Novom Sadu, Jezovuci, jebali bi ranjenu sobu u letu, a kamo li ove dve? Pozovem ekipu, reko, momci, dovodim dve prepičke, bit će ludilo, jedna je, to je stridi, jedna je moja, ove dve su vaše, radi s njima šta hoćete. Može, nema problema, pokupim ove dve, odemo tamo, odmo u pipik, jedna vodka, druga vodka, treća vodka, ja je nabijem ugao, izrastu bi četiri ruke, kreću da je vaćavim ženu u fazonu, odakle ova hobotnica? Sve se završi kako treba, ja krenem za Beograd, lagano držim ruku na njenoj putini, pogledam je, počinjem pravi face. Da sve u redu? Kažem, sve u redu. Reko, Bože, već pogodi, imamo ti postanje svoje devojke. Vidim da nešto nije u redu i dalje, gledam ja sine, meškoji se ona, meškoji se, pada meni na pamet ideja, a ti se pički? Ne. A jo ti se kaki. Reko, vidi, reko, nije nikakav problem, tu smo sad, znači, pas, 96-97, autoput, tri trake, nema nigde ono ko ograde, živala Srbija, ali tri pupe na autoputu, razumeš, prošli smo jednu 5 minuta, sledeće je već u Beogradu. Hajde se, reko, okrenemo, shvatimo nas. Ne, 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 izdržat ću. Uj, reko, ajde, okej, pa stvar. Dam je malo na gas, razumeš, samo kad, posle 5 minuta. Stani, molim, koč! Četiri migavca, žuta traka, sve komplet, nema nikakvih problema, ona ispada napolje, u svojim čizmama belim, 7 cm štikla, zabode u onu meku travu i padne na asfalt i počne na plače. I šta ću ja da uradim tada? Dok ove dve fukse nazad, su sam... Ja obučem svoj pehli, vidite s kostim, razumeš, izađem i kažem, ja ću te spustiti iz nastup da kakiš dole sama. Ajde sad da ne pričamo kako bi izgledalo to svršenje iz nasilja. Oktobar, moka trava. Ja sam cijelog života bio... Hvala. Ja sam cijelog života bio atlanski građan, što se može videti. Nekog smo sabljali, zbavljali do dole, razumete, ono kao više kaljevi nego živi. I sad, moj deda je čovjek seljak, moj otac čovjek seljak, ja sam beogradsko dete, ali sam snimio 3-4 kukuruza, onako uzmem, savijem i sve u jednu varijantu i kao, evo reko, uhvati se za to, čučnika. E, ali štipe pogane, mamu im jebem. Opet se uhvati i opet padne i opet počne da plače. I ja tu hvatim da je vrag odno šalu, moram da dam ruku dok sere. I ja kažem njoj, ljubavi, ja ću te držati u gure škahila. I dam je ruku, a ona meni kaže... Šakljiva osoba, jer ovo je osmjena situacija, ja sam pokušao malo to unesem varijantu, tu sad onak, jel, mislim, kaki, jel? Jooo, je užasno! I ja rekao, pa nije, svi seremo, mislim, čak i ja, jel, mislim. Jooo, ovo je grozno, kako se mrdi! I tu ja pokušavam prim floru, uu, rekao, stvarno smrdi svaka čast. Ovo nisam ovdje tu zvodio. Pogledam pogrešna šala, verite me, kad devojka kapke, nemojte govoriti da smrdi govno. Os, jednorog se pokapkio i nešto izašlo. Ja, ti ćeš ovo svima da pričaš! Neću da pričam nikome, ja te volim! I... Gotovo. I sad, pošto je sve ostalo, mislim, jeli, na padini, treba nešto da se ono obriše dupe. I sad opet onaj kao seljački gen u meni prodi, snimim ja lopušinu, to je veliki ris, moj pokoj mi dede, Bog da mu dušu prosti, njima je deda brisu dupe godinama u ovih se zove kad išao da bere kukuruse, naberem ja to,
ono kao ona se malo pobriše, vratimo se nazad, sedamo u kola, naravno svi čute, niko ništa ne govori, vraćamo se sebe opet u mrtvoj tišini, ja i dalje imam u glavi, naravno da ću jebati, ali nema veze. Ništa se dešava, ništa, ja ne ostavim u kući, odem, ja sam 97. godina, nemam mobilnih telefona, sutra ja zovem, javi se majka, nije tu, prestra nije tu, rastro nije tu, kod babe, kod druge babe, kod ujaka na selu, kod strica je otišao da vidi šta radi stric, kad mi je rekla da je na 6 meseci školovanju u Englesku, ja sam shvatio đavo odno šalu, rekao, dobro, nije problem, lepite da bi se javio. Prođe par godina, silazim ja, sad ću, samo moment, silazim ja iz ove, se zove ove, skredaruju i snimim njih tri. Naravno neka ekipa, sa mnom muška, ja snimim i kao strela, uš, u nju. I ona to je videla ako, neću sad, ali kurac kada ne? Ne rekao, ovo da popričamo. O čemu da popričamo? O čemu da popričamo? Ću da pričamo ovako da se čujem ja i svi oko, da popričamo. Rekao, dobro, ali znaš, kao, zašto mi se nisi javila? Ona me gleda, a bilo mi glupo. Šta ti bilo glupo? Odruš ti zvuku dok si srala, kapiraš koliko sam ja tebe želeo i voleo. A mislim da si svima da pričaš. Rekao, nikome nikad u životu nisam ovu priču ispričao. I stvarno to bila istina. Ja to nikome nisam ispričao. I onako, aj, meni je žao izvini. Ja se tu iznervira, vratim se nazad. I ovo je moja ekipa, brate, brate, kakve pičke, što nam mislite ako imaš ovakve ortakinje? Gledaj nas uvažaj, ma pusti bre, usruli u pičku materiju. I on je kao, usrulja? I ja rekao, momci, moram što vam kažem. Držao sam ruku ribi, dok je kenjalo kukuruzima. I nisam je jebao. Pička je magična stvar. Hvala.